Poštovani gledajci, želim vam dobroveče. Večeras je pred vama finale 131. ciklusa u kome ćete gledati nadmetanje Miloša Karne i Aleksandra Tomaševića. Miloš je večeras na mestu plavog takmičara. Dobroveče, Miloše. E, večeras je ono finale. Ono veliko finale i ono veliko biti ili ne biti. Dakle, na korak do cilja, rekli bih da je tako, budući da u ovom trenutku postoji razlika, znatna razlika koja je naravno na vašoj strani. Kako se osjećate, kako ste raspoloženi, kako ste se pripremali za ovaj trenutak ili ste pustili da sve teče svojim tokom? Pravo da vam kažem, ja pre ove partije ne bih davao neke komentare, jer igram protiv svog dobrog druga i prijatelja Aleksandra. Reću samo šta bude biti. Neću mnogo da davim ni gledatelje, ni vas. E pa dobro. Dobro, dobro. Ništa, onda se lepo koncentrišite još ovih par trenutaka koliko je ostalo do prve igre. Evo da pozdravimo i Aleksandra. Dobro reče, Aleksandre. Dobro reče. Kako ste vi večeras? Nije loše. Finale, lepo zvuči. Da, da, lepo je finale kako god. Iako rezultat nije na moje strani, ako neko mora me povediti, kako povedi Miloš, tako da ja ću dati sve od sebe da popravim utisak. Nemojte se predavati. No, nikako, mislim, nije mi karakteruje. To je dobro znati i dobro je čuti. Počinjemo da se igremo. Očekuje nas lagalica. A na početku slagalice gledamo slova koja odabira Miloš. Stop. Stop. Eto. Stop. Stop. It. Stop. Stop. R. Stop. Stop. G. A. Stop. Stop. P. J. Stop. Stop. L. E. Vreme. Miloše, koji je broj slova u prvoj reči? Os. Kako je kod vas, Aleksandar? 9. Izvolite. Hvala. Preletati. Vaše je? Terapije. Prihvatamo Aleksandrovu reč. Naša je telepatija i sadrži 10 slova. Nastavljamo prvu igru. Sada počinje njen deo, njen drugi deo tačnije, a sada će slova odabrati Aleksandar. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. R-A-T. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. I A, D, stop, stop, stop. V, O, B. Vreme. Aleksandre, koliko je slova u drugoj reči? 8 slova. A kod vas, Miloše? 10. Izvolite. Odobravati. Vaše? Budovati. Odobravati je bila i naša reč. Idemo dalje. A sada je pred našim finalistima igra Moj broj počinje. Miloš od odabira svog broja. Izvolite, Miloše. Stop. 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 158. Stop. Koristit ćete brojeve? Stop. 1, 5. Stop.
Stop. 9-9. Stop. 15. Stop. 100. Vrijeme. Prekidamo? Može. Može. Odlično. Evo samo da upišemo ovaj broj, broj 158 u obe kućice, pa da čujemo Milošev postupak. 100 plus 15 puta 5 minus 9 minus 9 plus 1. To je to. Naš postupak glasi ovako, u zagradi 15 plus 1, zatvorena zagrada puta 9 plus 9 plus 5. Dobro. Ovo je bio prvi deo igre Moj broj, sledi drugi deo i broj koji će odabrati Aleksandar. Stop, stop, stop. 126. Stop, stop, stop. Aleksandar će koristiti stop, brojeve stop. 7, 8, 2, 5, 10, 75. Vreme. Možemo i ovoga puta da prekinemo vreme? Može? Može, može. Odlično. Sada slušamo Aleksandra. Ovako, 75 plus 10 puta 5 plus 8 minus 7. To je to. Naš postupak glasi otvorena zagrada 10 plus 8 zatvorena zagrada puta 7. A ovo je sada početak treće igre, odnosno igre korak po korak i pogledajte ili poslušajte kako glasi prvi korak koji je namenjen vama, Miloše. A može da bude 1 i 2. Tip. Ne. Korak. Drugi glasi. Ima svoju lalu. Stolic. Aleksandra, vi kažete? Holandija. Treći korak je pred nama. Ima svoje jezero. Šta ćemo, Miloše? Dalje. Isto dalje. Otvorit ćemo četvrti. Ima svoju magistralu. Ibar. Isto sam mislio dalje. Evo novog. Ima svoj nacionalni park. Miloše? Đerdap. Đerdap, tako je. Preostala dva koraka su ova. Ima svoju klisuru. I to je turcizam na slovo Đ za vrtlog. Hidroelektrane Đerdap 1 i 2, a tu je Đerdapska lala koja je endemska vrsta biljke. Dobro. Počinjemo sad vaš deo. Može, Aleksandre? Može. Evo prvo korak. Može da bude horor. Film. Triler. Drugi korak glasi ovako. Prezime futbalera i sudije u italijanskom futbalu. Možda Koline. Ne. Akcije. Da vidimo treći. Lik je iz serije Srećni ljudi. Dalje, Aleksandra. Dalje. Kako? Dalje, dalje. Dalje ste rekli, vi Miloše? Popar. Nije. Ima svoje kamene bombone. Dalje. Mač. Da vidimo novi. Može da bude stvarni bokser. Tyson. Miloše, vi? Brand. Da vidimo pretposlednji. Može da bude i fiktivni bokser. Možda Rambo. Church. I da vidimo poslednji. Nadimak je pevača Radoslava Rodića. Rocky. Da, to je Rocky. Poznat je ekranizovani musical
Rocky Horror Show, to se odnosi na prvi korak. Poznati bivši futbaler Tomazo Rocky i sudija Gianluca Rocky. Rocky je u srećnim ljudima telohranitelj Ozrena Soldatovića. Nekadašnji domaći brend takozvanih kamenih bombona je Rocky, Rocky Marciano i Rocky Balboa. Evo nas na početku skočka. Kako počinjete ovu igru, Miloša? Herc, herc, karo, karo. Dva pogođena, ne na svojim mestima. Karo, karo, pik, pik. Tri pogođena. Karo, karo, pik, tref. Karo, karo, pik, zvezd. Karo, karo, pik, skočko. To je to, nema potrebe za više. Izvolite, Aleksandre, da vidimo vašu prvu kombinaciju. Hvala, zvezda, zvezda, karo, karo. Da vidimo drugu. Herc, herc, pik, pik. Dva pogođena, ne na tačnim mestima. Vidimo sada. Dva pogođena. Pik, pik, skočko, skočko. Dva pogođena, jedan nije na dobro mesto. Pik, skočko, herc, tref. To je to, odlično. Za vas novih 10 poena. Sada počinjemo spojnice i evo šta je Milošev zadatak, da poveže rase i životinje kojima pripadaju. Mangulica. Svinja. Border Collie. Pas. Leghorn. Kokoška. Merino. Ovca. Maine Coon. Mačka. Simentalka. Krava. Lipicaner. Konj. Sanska. Koza. Srpski visokoletač. Golub. I beli orijaš. Kunić. Dobro, ovo mi je bilo jednostavno. Mislim da će i vama ovaj zadatak odgovarati. Potrebno je da povežete poznate umetnice 20. i 21. veka, odnosno ono što tražimo jeste da povežete njihova imena i prezimena. Đorđija. Recimo, Okif. Tamara je. Delimpicka. Olja. Vojnicki. Luiza. Recimo, Buržoa. Frida. Kalo. Natalija. Mončarva. Jejoj. Kusama. Marina. Bramović. Maja. Lina. I Milena. Pavlović Barile. Odlično. Pitanje koje ćete za koji sekund videti, počinjemo igru Ko zna zna. Koji srpski grad ima delove pod imenom Šangaj i Bangladeš? Miloše? Novi Sad. Tako je. Evo i drugog pitanja. Koji Scorseseov film je nazvan imenom njegovog rodnog grada i savezne države koje pripada? Miloš, izvolite. New York, New York. Tako je. Evo i trećeg. Kako se na slovo I zvao arhitekta koji je faraonu Džoseru sagradio jednu od najstarijih egipatskih piramida? Miloš, izvolite. Imhotep. Evo šta nam donosi četvrto. Koji je britanski naučnik, glavni lik filma Igra kodova, osmislio test koji utvrđuje da li je mašina inteligentna? Miloše, šta kažete? Turing. Tako je. Vidimo novo. Koja poznata Madonina pesma ima španski naziv koji znači lepo ostrvo? Miloše, to je? La Isla Bonita. Odlično, idemo dalje. Kako se zove jelo od sira i brašna kome je posvećena tradicionalna manifestacija u Svrljigu? Izvolite, Miloše. Belmuš. To je to. U kom veku se odigra rusko-japanski rat? Šta kažete, Miloše? 20. Tako je. Da vidimo šta će doneti osmo. Kako jednim imenom zovemo biljke čiji je jedan od najpoznatijih predstavnika Venerina Muholovka? Izvolite, Aleksandre. Mesoždrke. Tako je. Da vidimo pretposlednje. Koji četvorocifreni broj predstavlja naslov poslednjeg romana i ujedno životnog dela čileanskog pisca Roberta Bolanja? ...2666. I evo poslednjih pitanja.
Na kom kontinentu su rođena dva košarkaša s najviše blokada u istoriji NBA lige? Miloše, kažete? Afrika. Tako je. Miloš će odabrati polje za početak asocijacija. Izvolite. A4. Indonezija. Java. Ne, Aleksandra. A3. Brazil. Dalje. A2. Paralela. Ekvator. Tako je. Konačno, Gvineja. Svaka čast, odlično. Rešenja ostalih kolona su Zaliv, Nova i Zlatnik. I evo kako nas to dovodi do Gvineje. Država Ekvatorijalna Gvineja, Gvinejski zaliv je deo Atlantskog okeana, ostrvo Nova Gvineja i Gvineja je bila nekadašnji britanski Zlatnik. Sjajno. Kako počinjemo drugo asocijaciju? G4. Pravilo. Pod G princip. Ne, Miloše? G3. Deli 6. Zlato. Odlično. Konačno, AU. Ne. V4. Jovan. Recimo, V sveti. Ne. V3. Vreme. Ovo je konačno prst. Prstenovi. Svaka čast. Odlično. Saturn, Dobrica, Gospodar i Zlato, sve nas to dovodi do prstena. Evo i zašto. Planeta Saturn ima karakteristične prstenove. Naša glumačka nagrada Dobričin prsten nazvana je po glumcu Dobrici Milutinoviću. Tolkienovo delo Gospodar prstenova, zatim Zlatni prsten, osim osnovnog značenja, predstavlja prsten istorijskih ruskih gradova severoistočno od Moskve. Pobednik 131. ciklusa je Miloš Karna, koji je osvojio 415 poena, dok je Aleksandar Tomašević sakupio 134 poena. I naravno da na kraju ovog ciklusa imamo nagrade za pobednika ciklusa i za drugoplasiranog. Na drugom mestu je Aleksandar Tomašević, evo tu je nagrada od 50.000 dinara i od našeg partnera, službenog glasnika, dobijate na poklon knjige iz edicije Leksikoni nacionalnih parkova Srbije. Dobro, sad kad se sve ovako završilo, kako se sada osjećate? Možda se fantastično, iako je poraz ubedljiv, ali dešava se. Mislim, ko igra kvizove zna, Miloš mi je što kaže razbucao, odigrao fantastično. Tako da, apsolutno zasluženo. Ja sam do finala bio, mislim, zadovoljan svoj igrom do finala, a u finalu sam bio, što kaže, epizodista. Ali to je, mislim, Miloš Ajvić je delo zasluženo zbog toga. Tako da, znate kako kaže ovaj film? Idemo dalje. Idemo dalje. Tako ćemo, uzet ćemo to kao pouku naslov tog filma. Miloše, čestitam. U ovom trenutku ste vi pobednik ciklusa za ovu godinu, mislim, sa najvećim brojem poena. Dakle, finaliste sa najvećim brojem poena u ovom trenutku. Ostaje još samo jedan ciklus do superfinala u kome ćemo se svakako videti. Ali ono što za sada dobijete jeste 150.000 dinara, knjigu Sakralna umetnost srpskih zemalja u srednjem veku i prozna dela srpskih naučnika. Ovo ste verovatno hteli, da se nađete sa ovim čekom u ruci na ovom mestu. Kad ste to ostvarili, kakav je osjećaj? Ja mislim da većina takmičara, možda i svi ovo žele. Sanjaju to, jel da? Da, pa sam. Meni se to stvarilo. Ja bih samo teo da kažem, Aleksandar, ne bih se s njim složio za ovo finale. Rezultat je i nerelevantan i nerealan. On je, pošto znam njega prije, on ima i drugi prijatelj, da on ima odlično znanje, da je vrhunski takmičar, pre svega drugi prijatelj i ovako kao čovek. Ali mi je veoma drago što smo se sastali u finalu i opet mora neko da pobedi, pa je, znate, I teo bih i vama da se zahvalim, vi ste bili veoma ljubazni, profesionalno ste odradili svoj deo posla, ali ste isto vreme bili ljubazni, tolerantni. To i hteo bih da pozdravim, ako nije problem, svog brata Đorđa, roditelje, mamu Janju i tatu Branka i naravno rodbinu, prijatelje, ostale ljude koji su gledali ovaj kviz, koji su i navijali za mene i koji su bili neutralni i ove ljude iza kamera.
Hvala mnogo, Miloše. Naš posao je da budemo predusetljivi i ljubazni, da vam pomognemo da svojim studijskim uslovima snađete najbolje moguće. Lepo je čuti sve komentare koje ste dali na račun Aleksandra. Jedan fair play, to je ono što krasi slagalicu, pa evo skoro 27 godina i zato ste vi ovde i zato držite taj ček u ruci pored znanja. Dobro je imati takav duh kakav neguje slagalice. Još jednom čestitke i vama, Aleksandre. Dakle, ovde završavamo definitivno 131. ciklus, ali sutra uveče počinje 132. Prema tome, budite uz vašu TV slagalicu. Ona vas očekuje na prvom programu Radio Televizije Srbije s početkom u 19 časova. Svako dobro vam želim.